Influenceri vam prodaju magu. Recimo da si se našao u situaciji da je krenuo da te zanima, ne znam, digitalni marketing, social media i tako to, i želiš da počneš da snimaš za TikTok, za Instagram, i sada, pošto si naravno razvio to interesovanje, krenuo si da lajkuješ par postova nekih ovih marketera i tako to sve, i krenuli su nago na For You feedu da ti izlaze ovi influenceri koji te uče kako da ti svaki video postane viral, kako da se optimizuješ i tako to. I sve to lepo zvuči, sve to ima smisla, sve zapravo i jeste tako kako oni pričaju, ali kada uđete na njihove profile, vidjet ćete da se čak ni oni verovatno ne pridržavaju toga što pričaju. Kada uđete na njihove profile, vidjet ćete da na Reelsovi imaju po, ne znam, 2-3 hiljade pregleda i da imaju možda 2-3 hiljade pratilaca. Neko ko uči nekoga kako da uspe na društvenim mrežama, treba da ima taj neki social proof. Znači, ja ću vrlo rado da primim savjet od nekoga ko ima 200-300 hiljada pratilaca i po milion pregleda na svakom Reelsu. A i kada me uči neko ko ima po 2-3 hiljade pregleda i 2-3 hiljade pratilaca na profilu, da li on ima taj social proof? Da li je on to postigao? Ne znam. I onda na kraju dana ispada da ti isti influenceri znaju samo to, samo da prave vide kako uspeti na društvenim mrežama. Jer čak ni oni nisu uspeli na društvenim mrežama. Ja sam recimo primer koji uopšte ne ide po tim pravilima, znači nikada se nisam toga niti držao, niti sam znao šta radim, a imam vide koji su išli preko milion pregleda, čak imam video koji je otišao i preko 10 miliona pregleda. I to nisu 5-6 videa, to je desetine videa. U toj meri je da možda imam sve ukupno 50 miliona pregleda na nekih 15 profila na Instagramu, a da nikada u životu nisam, ne znam, ubacio hashtag, napisao neki normalan opis za nešto, uključio ona podešavanja koje oni pričaju, da se uključe, ne znam, pravio neke hukove, nešto specijalno editovo, znači sve sam radio bukvalno kako mi je bilo raspoloženje u tom trenutku. Tako da, u mom slučaju možda sreća ima veći uticaj na te preglede i to sve. I neko će reći se kao, pa sreća je najmanji faktor za to, najnebitniji. Ne, sreća je zapravo najbitniji faktor. Jer algoritam za ove društvene mreže, realno niko ne zna. Ti misliš da ti znaš algoritam. Ti misliš da ti znaš neka prava. Ali ajde iskoristi to u praksi. Možda će ti proći 3-4 videa, pa onda 5 i neće. Pa onda, ne znam, proći će ti jedan video, pa onda 2 neće. A sve si ispoštovao, sve radiš po PS-u, po pravilima. I što je problem? Jednostavno, algoritam sranje i niko zapravo ne zna kako on funkcioniše.